Miljana Kulić je ispričala zadrugarima da su je roditelji zaključali u porodičnoj kući u Nišu, a da je ona pobegla kako bi se vratila u reality. Ona je ispričala da su joj majka Marija i otac Siniša zabranili da se vrati u reality, ali da je ona kroz prozor izašla. Produkcija mi je platila taksi. Odbit će mi od honorara. Pobegla sam iz kuće, bila sam u Nišu, oni me sad vide ovde. Pričala je Miljana Zoli, Aleksandri Nikolić i Filipu Caru. Pobegla iz kuće da oni ne znaju, potvrdio je Zola. Da li je Bebač bio tamo, pitao je car. Da, odgovorila je Miljana. Prvo nije hteo ni jedan taksista da me vozi, jer je Beograd Niš daleko i mora pare unapred da se daju. Međutim, pozvala sam jednog i čovek me je zvao. Rekla sam, ovde Miljana Kulić iz realitija. Ne bih da se brukam, evo vam broj od produkcije. Nisu hteli da me puste u reality, rekli su mi da sedim kući. Sad će da ti se odredi poslovna sposobnost i kraj, da budeš nesposobna za rad, psihijatrija da napiše. Ja odem kod izvršitelja i potpišem to i trebalo je da krenem. I kad ono zaključa na vrata. Ajde vidimo gde ćeš ti da ideš, dosta si ti išla na svoju ruku. Napisala mama kod šefice da spakuje Željka. Apsolutno sve njegove stvari nisu me pustili da odem. Pobegla sam kroz prozor i padnem. Puzila sam do kapije i istrčim. Prepričavala je Miljana svoj događaj.